god tamo, u svakom slučaju, bliže su, jebi ga. Dobro, ti smo još 2000 kad se jebe, ali... Gdje? Nešto, sad idemo to, sad on ima jedan. Koje sa šeširom? Da nije on. Pa da nije on, brate. Gdje je ko sa šeširom? Njih kad pustiš koga. Ti smo onaj okej okay, i... Biće da jes. Koga si vidio? Nisa, jel ovo mogla bi imat? Nije. Crvena. Crvena sa pruga, ma nije ovo. Čekaj.